Sam materijal koji je korišćen za realizaciju pomenutih sadržaja možete pogledati i preuzeti sa mog bloga pod nazivom Koreni učenja su gorki, ali su plodovi slatki. Zahvaljujem vam na pažnji i pozdravljam vas do nekog narednog susreta. Zaista jedan iscrpan primer dobre prakse i verujem da Aleksandri se nećete obraćati za kritike, verovatno možda za neke sugestije ili pohvale. Jelena Babić, 18 godina radi u nepodeljenoj školi u selu nadomak Prokuplja. Proglašena je za najboljeg edukatora Srbije 2018. godine, dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. Pisac prvog dečijeg romana u Toplici, Družina Borovnjak, koji se prodaje isključivo u humanitarne svrhe. Tvorac je prvog slikovnog srpsko-romskog rečnika za decu Na krilima vetra. Tvorac je mnogih nagrađenih primjera dobre prakse, a danas će sa nama podeliti radionicu nastalu u okviru manifestacije Dani evropske baštine, koji je sa koleginicom Draganom Stevanović uradila u muzeju u Prokuplju. Jelena, imate reč. Dobar dan svima. Prvo želim da vas pozdravim sve sa juga Srbije. Hvala na lepoj najavi. I ovako, kao što ste rekli, na poziv kustosa muzeja Toplice mi smo dobili mogućnost da u okviru Dana evropske baštine sa temom održivo nasliđe organizujemo i realizujemo ovu vannastavnu aktivnost. Aktivnost se zove Muzej krije tajnu i naš cilj je bio prvenstveno da deci približimo našu tradiciju na jedan interesantan način. Vaspitno-obrazovni rad u toku ove, da kažem, radionice unapredile smo tako što je radionica organizovana u vanškolskom ambijentu, u prostorijama gde se nalaze stalne postavke muzeja, a učenici su korišćenjem digitalnih tehnologija dolazili do rešenja postavljenih zadataka putem igrovnih aktivnosti koje smo osmislili i organizovale, pokazali su svoju snalažljivost u prostoru, maštovistost i inovativnost, korelaciju različitih nastavnih resursa, dokazali da umeju da sarađuju u timu i grupi. Kao što sam rekla, naziv radionice je Muzej krije tajnu. Cilj je bio upoznavanje učenika sa muzejskom postavkom Muzeja Toplice, Prokuplje, razvijanje ljubavi prema kulturnoj baštini, orijentacija u prostoru, razvijanje logičko-kritičkog mišljenja i razvijanje digitalnih kompetencija učenika. Ishodi se odnose na to da učenik ume da reši logičke zadatke i zagonetke vezane za pojmove iz muzeja, da koristi mobilni telefon u edukativne svrhe, da učestvuje u timskom radu i pokaže spremnost na saradnju, razvija unutrašnju motivaciju za učenje, iskaže svoju kreativnost i maštovitost, razvija svoje stvaralačke sposobnosti, pokaže pozitivne ljudske vrednosti, poštuje mišljenja drugih i uvažava ista i slobodno iskazuje svoje mišljenje. Na početku radionice, u uvodnom delu, muzej krije tajnu, ali ako pratiš svaki znak, zadatak će biti i tekako lak, bio je motiv i učenici su, kažem, dobili ovu zagonetku, dogovorili smo se o načinu rada. Učenici su podeljeni u grupe, ali nismo ih mi delili, već su oni po sopstvenom nahođenju formirali grupe i dobili su uputstva, a ona su se odnosila na to da će svaka grupa dobiti zagonetku koja ih vodi do mesta gde je skriven kod. U kodu se nalazio zadatak, a kada reše zadatak sa koda, onda dobiju jedno slovo zagonetnog najstarijeg muzejskog predmeta. Primjeri zagonetki do predmeta su, na primjer, za razgovor se koristila sprava ta, imala je čudan ton, sada naš kod krije, taj stari telefon. Deca današnjeg doba, da kažem, nemaju mogućnost da vide te stare predmete, te stare telefone, pa im je bilo mnogo čudno kad su pročitali te zagonetke koji su se odnosile na te stare predmete i mislili su da neće uspeti da ih reše. Međutim, kako je vreme odmicalo i kako su rešavali zadatke, mnogo interesantno, pa su čak i ljudi u muzeju uključili
u rešavanju kasnije zadataka koje ćete videti. Drugi primer, recimo, je bio štit i mač čuvaju glavu i znak se tu krije, ako sam u pravu. Tu je trenutno u muzeju bila postavka Kruševačkog muzeja sa kostimima iz doba Nemanjića, pa smo iskoristile da sakrijemo kodove. Onda muzej čuva oružja mnoga, neka su vrlo oštra i stroga, potrudi se i potraži, pa rešen zadatak ti pokaži. Jedan deo postavke naše ima, da kažem, deo postavke je posvećen Topličkom ustanku i jedan je Drugom svetskom ratu, pa smo onda, kažem, sve delove postavke iskoristili da sakrijemo kodove. Sledeći primer zagonetke, za pisanje se koristilo u vremena stara, ona i pero su dva dobra drugara, sada skriva zadatak vaš i uživa u tome baš. Ovde je rešenje bilo ona posudica za mastilo i za pero i, kažem, vrlo lepo su se snašli i otkrili su gde se kriju kodovi. Imali su, znači, mogućnost, dobili su smernice, rešavali su zagonetke u stihu, otkrivali i skenirali kodove i rešavali zadatke. Evo primjera gde smo sve stavljali kodove, znači ovde se vidi na slici telefon, vidi se ta mašina, na ovoj lutki je bio isto jedan od kodova. Sad sam postavila primere zadataka koji su bili kodirani, naravno nisam stavila sve zadatke, stavila sam nekolicinu, ako nekog interesuje može me kasnije kontaktirati pa ću mu dostaviti. Svi zadaci su bili vezani, znači, za predmete iz postavke muzeja ili za zanimanja koje se koriste u muzeju. Rešenja prva dva rebusa je muzej. Prvo sam postavila zadatak tako da je postavljen na glagoljici, ali su imali normalno glagoljicu da bi mogli prvo da dešifruju ovo što piše, a onda da i reše postavljeni rebus. Ovde u drugom rebusu malo sam im zadala muke, da kažem, jer nisu se setili da je ovo gejzir, pa smo tu malih problema imali, ali je sve rešeno u najkraćem roku. I sledeća zadataka je ovako interesantna, ja ću vam pročitati, nadam se da nije mnogo naporno. Orah je ima i pozajmit će nam prvi slog njenog imena. Žaba će nam dati svoju drugu polovinu. Za kraj, slovo sa dva stomaka dodaće sjaj. Rešenje ove zagonetke je ljubav, mislim, nema konkretnu vezu sa muzejom, ali ima sa njihovim odnosom i ljubavi prema tradiciji i umetnosti. Sledeći logički zadatak je bio, u muzeju se nalaze i ova 4 predmeta, skelet praživotnje, vaza, puška i šivaća mašina. Milan, Ana, Peđa i Jana su bili u poseti muzeju. Jani se nije dopao predmet koji ima metak, Peđa se zagleda u eksponat prljavo bele boje, Milanu i Jani se ne sviđaju kosti. Jana voli cveće, a Anu je fascinirao predmet sa točkom. Kome se koji predmet dopao? Ovde su rešili, da kažem, ovaj zadačić, ja sam im pomogla tu da postave tabelicu i s pomoći tabele su vrlo lako došli do rešenja. Zatim smo imali zadatak da u datim rečenicama se kriju reči vezane za muzej, da se otkrije o kojim rečima je reč. Primer je bilo rečenica u njoj pere kapu, pa je rešenje reka. Znači, oni su trebali da izvuku slogove iz rečenica i nađu muzejska zanimanja ili neke predmete koji se kriju u muzeju. Pa, na primer, ova prva rečenica, po stolu skače čavka, rešenje je postavka, ekspresni voz na Tajvanu je najbrži, tu je eksponat i tako dalje. I peto, jedno od pitanja, ja sam ga ovde postavila kao peto, kada pravilno odgovorite na pitanja, dobit ćete jedno muzejsko zanimanje. Ako pas nema rep, kažemo da je koju pokaznu zamenicu koristimo za drugo lice srednjeg roda jednine i 21. slovo azbuke, pa je rešenje ovog zadatka kustos. Pošto su rešili zadatke, kao što sam malo pre rekla, kako reše zadatke, tako dobiju po jedno slovo. Na nivou svoje te veće grupe spajaju slova i traže tajanstvenu reč i oni su spajanjem tih slova dobili da je tajanstvena reč i najstariji muzejski predmet zub mamuta.
Nakon toga, u digitalnom alatu rešavali su puzle. Ja sam imala 2 slike zuba mamuta, pa smo napravile koleginice i ja u Jigsawu ovu slagalicu i onda su oni rešavali, slagali da vide kako zapravo taj zub mamuta izgleda, kakav je njegov izgled. Na kraju, kada smo otkrili o kom predmetu je reč, učenici su imali predavanje kustosa o najstarijem muzejskom predmetu i bilo im je veoma interesantno, postavljali su mnoga pitanja i, da kažem, predavanje kustosa je bilo veoma zanimljivo. Ovdje ću vam pustiti kraći filmić sa fotografijama, nadam se da imamo vremena, sa fotografijama sa... Ono što je bitno je da su učenici shvatili da su svojim radom i aktivnošću doprineli ukupnom rezultatu radionice, da su osmišljene i vođene aktivnosti uokvirene u jednu celinu, čijom su realizacijom u potpunosti ostvareni planirani ishodi i obrazovna očekivanja. Učenici su aktivnosti dobre i kroz igru su sprovedene sa radoznalošću i radošću. Nije bila potrebna dodatna motivacija i primetili smo da učenici ovim načinom rada pokazuju veće interesovanje za vannastavne aktivnosti i da su im znanja trajnija. Oni su izrazili želju da se ovakva radionica ponovi u najskorijem vremenu i nadamo se da ćemo i uspeti da realizujemo još nešto slično, jer imamo izuzetnu saradnju stvarno sa osobljem našeg lokalnog muzeja. Samim tim shvatili su da upotreba mobilnog telefona ne mora da bude samo za igrice i društvene mreže, već da oni mobilne telefone mogu koristiti i u edukativne svrhe. Na novu radionicu pozvali smo i kolege iz drugih škola i tako smo otvorili, da kažem, vrata i budućim nekim saradnjama i sa ostalim školama, a i sa kulturnim institucijama u našem gradu. Pomoć evaluacionih listića mogu da vam kažem da je 100% bilo da im je radionica bila odlična, da su naučili nešto novo i da stečena znanja mogu primeniti, što nam je, da kažem, vetar u leđa za organizovanje i realizaciju daljih aktivnosti. Hvala puno na pažnji, za sve što želite da saznate dalje, kao što je rekla koleginica malo pre, za pohvale, kritike i sve ostalo, možete nas kontaktirati na mailove koje vidite na ekranu. Hvala puno. Hvala, Jelena. Hvala vama. Podstaknuta željom da svačiji glas mora da se čuje, učiteljica u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Novom Knjaževcu, isturena